A šta hoćeš od mene? Kažeš, ide, čekaj. Ja te malo čekao, ti nis došla. Zato što sam čekala, ajde da čekam. Pijemo zajedno kafu. Ajde, ajde idi na ti. Ajde, izlazi. Je boga ti. Ajde, ne može kad ti hoćeš tako. Koliko sam te čekao? Šta hoćeš? Koliko je sad dok sad? Dok ti tamo sjediš. Čekala sam Alex. A jesi rekla nju ili meni? Čekala sam. Pa i tebi i nju. Pa šta mi onda govoriš? Ne možeš u isto vrijeme na dva mjesta biti. Pa ti, Alex i ja da budemo. Ajde, jesam ja rekla, bio jesi rekla. Dobro, ajde onda, sad je pola sedam u 7:15. Na isto mjesto, u isto vrijeme. A što hoćeš? Pa ništa, popijemo kafu, neću, brate, da ovdje na beđu kao zaljubljeni smo jedno u drugo da se mi ne družimo. Boli me kurac, bre, krasni. Šta, ja sa svakim se družim, ja sam u svakog zaljubljena. Dajte priče kući.